Bio je užurban dan na proljetnoj farmi. Fi i Tom su kopali novu jamu. Ne, Baz, to je preteško za tebe. Njih dvoje su čupali veliki panj iz zemlje. Pazi, Baz, smetaš nam. Zaustavili su Mo da ne pojede sjeno. Baz, idi kući. A Tom je donio metu namirnice. Jesam li to ostavio kod Fi? Što bi mi uopće bez tebe? Tom je te večeri bio jako umoran kad se vratio u staju. Vizi je rekao Bazu da je Tom jako naporno radio. Ali Baz je bio jako ljut, jer uopće nije sudjelovao u poslovima na farmi. Uvijek je Tom dobivao najbolje poslove na farmi. A Bazu se to nije sviđalo. Pa je smislio jako zločest plan. Trebao je malu pomoć kokica. Sljedeći dan, Fi je ustala vrlo rano. Ali nije primijetila da je Baz dao kokicama posebno velik doručak. Dođi, Tome. Danas će biti još jedan naporan dan. Što nije u redu, Tome? Ne možeš krenuti. Pa do sada nikada nisi bio pokvaren. Što sad da napravim? Možda Met može pomoći. Halo? Bok, Fi. Odmah ću krenuti. Fi je imala jako puno posla. Ali kako će ga obaviti bez Tomove pomoći? Mislim da ću zaposliti Baza umjesto Toma. Misliš li da danas možeš obaviti Tomov posao? Pa počnimo onda. Najprije maknimo ovce. Za to će ti trebati prikolica. Dođi, Baz. Oj. Morat ćemo ih micati jednu po jednu. Tako je Baz micao ovce jednu po jednu. Ojoj. To će potrajati dugo. Ne osjećaš se dobro. Popravit ćemo te za čas. Pa, možda ne za čas. Imam ideju. Zvaću Reva u pomoć. Ne napredujemo baš dobro, zar ne? Još uvijek su sve vani. Možda bolje da krenemo micati bale sjena. Sigurna sam da ćeš to moći. Dobro, Rev će te odvući do najviše točke prema gradu, a onda ćemo te pokušati gurnuti. Hej, ne brini, pa to je super ideja. Tako ćeš sigurno uspjeti krenuti. Jesu li ti ove bale prevelike? Moramo ih maknuti s mojinog polja. Met je odveo Toma do najvišeg vrha prema gradu. Sada, ostani miran dok ne makne muže za vuču. Rev je mislio da može malo pomoći Tomu.
vrati se! Kuda je Buzz otišao? Ej, pazi! Tako ne vidiš kuda voziš. Ojoj. Možda da pokušamo malo orati. Izgleda da si ipak pokvaren. Sad samo budi s vizijem u staji dok ne ustanovimo što ti je. Nema koristi, Buzz. Jednostavno nisi dovoljno snažan. Što je to? Dolazi tamo iz grmlja. Vidi, tamo se zaglavila kokica. Ej, upomoć! Sad sam ja zapela. Uf. Nije dobro. Idi i dovedi Toma. Kakva je sad žurba, mali Fakinu? Što nije u redu? Nešto se dogodilo, Fi? Tom ne može pomoći, još uvijek je pokvaren. Ej, što sad ti radiš? Je li nešto tamo u kokošinjcu? Pa te su žice iz Tomovog motora. Kako je to dospjelo tu? Nije sad važno. Ipak ćemo uspjeti popraviti Toma. Ej, upomoć! Upomoć! Pa nemoj me ljubiti! Ma ja tebe isto volim. To bi sad bilo to. Čekaj me, idem i ja s tobom. Slijedi taj traktor. Ne pomažeš mi baš nimalo. I nemoj me više ljubiti, jasno? Tom! Ej, Tom, tu sam! Hvala ti, Tome. Znala sam da ćeš ti pomoći. Hvala i tebi, Matt, što si ga popravio. Malo mi je i Buzz pomogao. A možda je imao i neke veze sa Tomovim kvarom. I mislio sam. Pa, Buzz, morat ćemo kasnije porazgovarati o tome. Ali sada ti i Tom imate jako puno posla za dovršiti. Mislim da je Buzz rekao kokicama da skinu te žice sa Toma i sakriju ih u kokošinjac. Zašto bi to napravio? Da može obavljati Tomov posao i osjećati se korisno. Sve je gotovo. Jako dobro. Posao cijelog dana obavljen za 2 sata. To što će se odmarati ostatak dana mu je dalo dodatnu snagu. Ne, Tom ne voli slobodne dane. A ni mi ne volimo kad se on previše odmara. Ne, mi jednostavno ne možemo bez njega. Kuda si ti krenuo, Buzz? Imam još jedan jako zahtjevan posao samo za tebe, Buzz. Tu večer, kad se Tom pripremao za spavanje u staji, a Fi i Matt su ispijali čaj. Znam da je Buzz bio malo zločest, ali nisi li pretjerala? Ne. Sprečavanje ovaca da naprave neku glupost je posao za koji je Buzz kao stvoren.